Sljedeće što ćemo da pripremimo, to je zeljanica. Namirnice koje su nam potrebne: srpski sir, mladi sir, kajmak, oblanširani spanač, jaje, mleko, ulje, sol, soda voda i kore za pitu. Procedura ovako ide: prvo ćemo da napravimo fil. Za fil su nam potrebni kajmak i sir. Sir ćemo malo da izmiječimo viljuškom, kako bi mogli da izmiješamo na glatko. Sve ove krupnije komade samo treba da sitnije staviti, jer ovo mešamo dve vrste sira. Jedan je zreo, drugi nije zreo. I da sjedinimo to sve u jednu finu i kompaktnu masu. Kad smo to uradili, dodajemo kajmak. Znači sve domešamo. Dok mi ovo mešamo, pošto smo već razdvojili belanca, stavit ćemo da se umore. Dok se izvuče belanca, mi ćemo ovu masu da sjedinimo. Tu dodajemo adulanka. Još malo ćemo da pomešamo. Dodajemo oblanširani spanač. Po tome je ovo jelo i dobilo ime, zeljanica. Dodajemo ćemo se malo mleka i malo soda vode. Belance su gotove. I sada ćemo sjediniti ova ulupana belanca sa ovom masom, polako, zato da ne bi izgubili ovu prelepu penu od belanaca. I sada ćemo polako da sjedinimo ovo sve u jednu masu. Odozdo dižemo masu i polako mešamo da nam pena ne bi spala. Ukoliko je neophodno, možemo da dodamo još mleka i još soda vode. Soda voda nam radi to da ovaj CO2 napravi fine vazdušaste džepove i da bude prozračan.
Evo. Ovo je ta fina masa koju smo dobili. Stavit ćemo tamo. Sad, pripremit ćemo posudu. Ja nisam solio, pošto je sir bio slan, prethodno sam probao, tako da neću stavljati soli. Posudu u kojoj ćemo da pripremimo, to je otprilike ta količina materijala, to je pola kilograma tankih kora. Ovu posudu ćemo da namažemo uljem. Odlika ovih jela je da mogu dosta da upiju masnoće, pogotovo ako se rade neke ovog tipa sa krompirom, sa čistim sirom i tako, to uvijek može da podrži dosta masnoće i naravno to ga čini još bolje. Međutim, mi danas nećemo tako raditi. Znači, korit ćemo da složimo, kao što vidite, korit ćemo da složimo ovako. Moramo da napravimo dno. Hoću da objasnim zašto, jer lakše se onda vadi i seče. To je jedna. Možemo uzeti još jednu koru. Ovako. Koju ćemo prerezati da bismo stavili na stranice ovoga, na ove druge stranice. Što čak i ovako, ovo ćemo dobiti sve. Ovo ćemo još malo da namažemo uljem. Znači, kada je zeljanica gotova, ovaj jedan sloj možemo slobodno da poslonimo. Povlećemo da vidimo kako se odvaja, ovako. Znači, dobro nam je, zato što smo napred to nauljili. I sad, u cilju boljeg serviranja i da možemo da ovole koji sečemo, ja ću uzeti i ovo sve ću da izvrnem na dasku. Vidiš, hvala sam. Attighiamo sempre snap. Onda bit će ovog sada svugdje po stolu, zato što ove krajeve ćemo malo da odrežemo, što nije lepo za serviranje, ali verujte mi, svi krajevi su najbolji i hrskavi. Ja ću malo to da odrežem. I evo,
Ovako ćemo iseći na 3 komada uzduž. Ne smeta jer ovo je poenta da bude ovako rustično i da se ovako fino razlistava. Jer svi ovi slojevi sadrže nešto svoje. Tako i ovaj gornji sloj. Ovako. I ovako ćemo da isečemo na 4 komada. I ovo tako izgleda. Vidite, lepi slojevi testa, fila i na ovaj način da serviramo. Možemo da serviramo za jednu, više osoba, možemo čak da serviramo u originalu u čemu se pripremalo, tako da je jednostavno do situacije.
Znači kada je zeljanica gotova, ovaj jedan sloj možemo slobodno da sklonimo. Povlećemo da vidimo kako se ovako, znači dobro nam je, zato što smo već ono uljeli. I sad u cilju boljeg serviranja i da možemo da ovole koji sečemo, ja ću uzeti i ovo sve ću da izvrnem na dasku.